Care nebeski, utješitelju duše istine, koji svuda pristani sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi, useli se u nas i očisti na svake nečistote i spasi blagi duše naše. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvijek i u vjekove vjekov. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Oče Sveti, blagoslovi. Molim te, Oma, Sveti, Otaca, naši Gospode, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Časni oci, draga braćo i sestre, pomaže Bog. Evo nas pred velikim praznikom, ulaskom Gospoda našega Isusa Hrista u Jerusalim. Pred nama je strasna sedmica u kojoj ćemo se sa ljubavlju i trepetom pokloniti Hristovim stradanjima, celivati njegove prečiste rane i u pokajnom molitvenom raspoloženju dočekati i najradosniji praznik Hristovoga Vaskrsenja. Imali smo minulih sedmica lijepi ciklus predavanja velikoposnih i večeras taj ciklus za ovu godinu završavamo. Imamo veliki blagoslovi, radost da je sa nama iguman manastira Savina, otac Makarije, koji će govoriti na temu Hristovo i naše smirenje. Oče Makarije, hvala na vašoj ljubavi, na vašem dolasku i uvijek ste nam dobrodošli i da vas prati blagoslov svetoga Jovana Vladimira. Izvolite. Hvala, oče Slobo. Evo, iskreno, nekako sam baš sad i ocu Slobu rekao kako kad smo došli ovdje, osjetili smo neku radost večeras, kao da je stvarno Hristos, a jeste došao, to je zaista tako, došao je Hristos i svoj nebeski blagoslov podario ovdje i ovoj zajednici i svim ostalim ljudima gdje ima ljubavi, gdje ima ljubavi, gdje ima smirenja, gdje se ljudi vole, tu zaista obitava i živi Bog. Tako da evo, večeras upravo tu temu smo izabrali, Hristovo smirenje, naše smirenje, upravo pred ovaj veliki praznik cveti, gdje zaista, evo pred veliki praznik Vaskrsenja, Hristos je pokazao upravo najdublje smirenje i obrazac smirenja, jer upravo On sam je to smirenje. Dakle, nije to neka, da kažemo, neko svojstvo u smislu da se, to je nešto što se pokazuje, nego sami Bog kao ličnost, kao pojava u ovom svetu, kao onaj koji se rodio i postao čovjek, jeste On sam to smirenje. I mi kao ljudi upravo treba da budemo ti koji ćemo da primimo to smirenje, odnosno koji treba da primimo Hrista. Zašto je to važno? Zato što mi u stvari kroz primanje Hrista primit ćemo i naše spasenje. I to će biti smisao našeg života ovdje na zemlji. Jer to je u stvari, zato je Bog i došao na zemlju, upravo da bi se uselio u naše srce, a On se useljao u ono srce koje je otvoreno za njega i koje hoće da ga primi. Dakle, oni koji kucaju i oni koji hoće da im Bog otvori ta vrata spasenja. Dakle, ne može Bog da nas spase bez nas samih. Dakle, to je uvek osnovno pravilo, da moramo mi da napravimo jedan iskorak i da se otvorimo prema Bogu. E sad, koja je razlika između Hristovog smirenja i našeg smirenja? Zašto smo stavili da to postoji nekakva razlika? Postoji, ako se pogledamo, jedan dublji teološki smisao Božjeg postojanja. Dakle, postoji jedna, da kažem, to smo jednom pričali ovdje u jednom predavanju kad smo pominjali Svetog Grigorija Palamu. Jedan osnovni pojam odnosa čovjeka i Boga, a to je da čovjek ne može
postići i ući u suštinu Božju. Dakle, mi ne možemo da uđemo u suštinu Božju u onoj prirodi kakav Bog jeste. To je za nas nedostižno zato što smo mi stvorena bića. Ali ono što mi možemo da dobijemo od Boga, to su energije Božje koje se izlivaju iz Boga i mi se napajamo tim energijama i kako kaže sveti Justin Ćelijski, a i mnogi drugi sveti oci pre toga, mi postajemo bogovi po blagodati. Dakle, na to smo prizvani da budemo bogovi po blagodati i da nasledimo večni život. To nije mali ulog, ali sad može neko da postavi pitanje, pa dobro, zašto bi mi nasleđivali večni život i zašto bi uopšte živjeli, jer mi nismo birali da se rodimo u nekom smislu, tako nekom logikom čovjek da može da razmišlja. Evo zašto je čovjek u stvari uopšte stvoren. Znači, čovjek kada je stvoren u knjizi Postanja, Bog je stvarao ovaj svet i onda je stvorio čovjeka na kraju, kao vrhunac sve tvorevine, i rekao, kaže, hajde da stvorimo čovjeka po liku i obličiju naše. Znači, čovjek ima lik i obličije Božije. Taj lik i obličije Božije je u stvari dar slobode i dar života koji mi dobijemo kada se rodimo. Kada dobijemo dar života, mi taj život moramo da upravimo i da živimo na pravi način da bismo mogli da nasledimo taj savečni život sa Bogom. Da bi to uspeli mi, da bismo svojim trudom moramo da učinimo kako je zapoveđeno po znanju iz raja čovjeku, da trudom svojim mora da to dostigne. Dakle, najbrži put i najbolji put je taj put smirenja, odnosno smireno umlja. I postoji tu neki termini koji bi možda bilo umesno objasniti da bismo shvatili gde se mi nalazimo u tom odnosu. Dakle, postoji smirenje koje je apsolutno božanska kategorija, možemo da stavimo. Smireno umlje je jedan put koji mi idemo ka Bogu i postoji jedan termin koji se zove smireno slovlje. Znači, ta tri termina nekako da ih postavimo, da vidimo gde se mi nalazimo u odnosu na to. Ako stavimo da je smirenje apsolutno božanska kategorija, mi smo prizvani na to smirenje, a to znači na oboženje. Smireno umlje bi bio put ka Bogu. Znači, put koji mi biramo da bismo se približili Bogu i da bi se Bog uselio u nas, odnosno da bismo zadobili milost Božiju. To je naš smisao, naše smirenje. A sad smireno slovlje, to je jedna kategorija gde mi možemo da prepoznamo i da poznamo da ono što mi izgovaramo, ono što izlazi iz našeg srca, može da bude istinito, može da bude i lažno. Dakle, smireno slovlje kao jedna kategorija, jedan termin svetootački, možemo slobodno da kažemo, jeste da čovjek može da smireno slovi, ali da srce njegovo ne bude smireno i da je potpuno udaljeno od Boga. To se naziva u otačkoj literaturi, a inače termin za to se naziva, to je licemerije. Licemerije, to je ta kategorija koju je Hristos od svih najviše prozivao u svojim propovedima, u svojim susretima, da licemerije u stvari predstavlja najveću prepreku da čovjek dođe do Boga. Znači, čovjek koji nije iskren, on ne može doći do Boga zato što će stalno prikazivati jednu drugu stranu sebe i nikad neće moći doći do poznanja istine i susreta sa Bogom. Zato treba da se trudimo da budemo istiniti. Da ono što jeste, da to bude tako kako jeste, onoliko koliko mi vidimo. Jer mi ljudi ne vidimo baš to jasno. I ta istina naša i istina, da kažem, Božija, odnosno Gospod sami koji je istina, se u mnogo čemu razlikuju i mimoilaze. Ali u onom što mi vidimo, onoliko koliko nam je dato, da budemo istiniti u tome, iskreni, i onda ćemo kroz to
moći polako da se usavršavamo, da vidimo svoje nedostatke i kroz to da napredujemo i da se usavršavamo u prilaženju ka Bogu. E sad, ono što smo rekli, Hristovo smirenje, šta to znači? Znači, Bog je smiren, to bi smo rekli po prirodi, on je takav, znači on je po prirodi takav, mi se usinovljujemo Bogu i mi nismo po prirodi smireni, nego dobijamo blagodat i kroz to postajemo smireni, ali moramo mi da budemo otvoreni za to, odnosno da mi želimo i hoćemo da uđemo na taj put smirenja. Ako pogledamo ovaj svet, on je potpuno u suprotnosti sa time. Dakle, ovaj svet i smirenje, istinsko Hristovo smirenje, u jednom potpunom ratu i suprotnosti. Istinsko smirenje ide na raspeće. Znači, Hristos je završio raspet od ovoga sveta i gresima ovoga sveta ide na raspeće. Dakle, istinski smiren čovek koji ide Hristovim putem može samo da očekuje u ovom životu raspeće. Tako i možemo da se odnosimo sa događajem u životu našem koji nam se događaju, da shvatimo da ako budemo išli za Hristom i ako idemo za Hristom, možemo očekivati da nas ljudi razapinju, pljuju, odbace i to je Hristov put. To je Hristov put. Znači, da nas ovaj svet ne prima tu istinu Hristovu i ne želi da je primi. E sad, šta to znači, kako je to Hristos, kako je on smiren po prirodi? On sam kaže za sebe, u Evanđelju Hristos kaže sam za sebe: hodite svi koji ste umorni i natovareni i ja ću da vas odmorim, ja ću vas odmoriti. Uzmite jaro moj na sebe i naučite se od mene, jer ja sam krotak i smiren srcem i naći ćete pokoj dušama svojim. Znači, to Hristos kaže za sebe. I sad je važno da, ako analiziramo šta to Hristos govori, to su Sveti Otci tumačili. On kaže za sebe: ja sam krotak i smiren srcem i naučite se od mene. Znači, on kaže za sebe da je on smiren i da mi treba da učimo od njega, ne od anđela, nije rekao učite od anđela, ili rekao možda od nekih ljudi da naučite. Ni od anđela, ni od ljudi, nego da se naučite od mene. A šta to znači? To znači da Hristos, kada se bude useljavao i ušao u naše srce, dakle, kada on bude ušao u naše srce, mi ćemo onda postati istinski smireni. To je smisao. Sjedinjenje sa Bogom donosi to istinsko smirenje, koje smo rekli da je božanska kategorija. A ljudi, mi kao ljudi koji smo telesni, mi dolazimo s druge strane i mi moramo da učinimo napor volje da izabiramo put smirenja, odnosno smireno umlja, koje smo rekli, i da tim putem idemo. To smireno umlje koje dolazi, koje mi dobijamo, najbolje dobijamo od učenja Svetih Otaca. Znači, zato mi čitamo Svete Otce i tumačimo kako su oni dostigli taj put smirenja, kako su uspeli da savladaju taj put, da zadobiju milost od Boga, da se on useli u njih i da oni da postanu sasud Duha Svetog. To je cilj svih nas ovde, da na taj način se spasimo. E sad, šta je bitno ovde kad tumačimo ove reči Svetog Evanđelja? Recimo, uzmite jaram, to je kod nas prevedeno jaram, svojne sebe. Na ruskom jeziku ima interesantna reč koja je igo. Igo, uzmite igo moje na sebe. I sad, ako pogledamo tamo etimologiju tih reči, naći ćemo da igo znači poslušanje. Najdublji smisao reči jarma, odnosno igo, jeste uzmite. Znači, Hristos kaže, uzmite poslušanje, znači, slušajte mene, ono što ja govorim, moja propovad, Evanđelja, uzmite to i slušajte mene. Zato to se ponavlja u nekim drugim rečima Evanđelja, kad Hristos kaže da poslušaju. Oni koji čuju mene, kaže, ja sam pastir dobri. Ko čuje moj glas, on će ići za mnom. Znači, pozvani smo, taj jaram koji uzimamo, jeste da slušamo reč Evanđelja i da je ispunjavamo, što je najvažnije, ne samo da je slušamo. Ako budemo samo pasivni slušači, onda prosto ta reč neće imati sile u nama i Bog neće da se useli nas, jer smo pasivni i čekamo da neko drugi za nas završi naše spasenje.
Šta je još važno tu, kad već analiziramo te reči Hristove? Ovo se odnosi pre svega, za nas je bitno da mi shvatimo na pravilan način. E sad, kaže, ja sam krotak i smiren srcem i naći ćete pokoj dušama svojim. Ima jedna interesantna priča koja je vezana, taj pokoj na grčkom jeziku se izgovara ta reč koja opisuje taj pokoj, upokojenje. U tom smislu mi to pevamo na, recimo, na kada sveštenici na parastosu ta reč, anapavsis, uspokojenje, upokojenje, umirenje, neka punoća mira koja ulazi u čoveka. Znači, naći ćete upravo, Hristos kaže, taj pokoj, taj anapavsis. Evo sad, da bi vam objasnio šta to znači slikovito. Ima jedna interesantna priča koja je vezana za starca Jefrema Arizonskog. Verovatno ste čuli za njega, on se skoro upokojio 2019. godine. On je bio učenik velikog starca Isihaste, Josipa Isihaste i one grupe Isihasta koji su se vezali za njega, koji su obnovili monaštvo i monaški život i isihastički život na Svetoj Gori. I on je sticajem nekih okolnosti, Božjim promislom, došao do Amerike i tamo ostao. I tamo se upokojio. A za vreme koje je boravio tamo, on je uspeo da podigne 20 manastira. To se ne dešava slučajno, ima jedan događaj kada su našli mesto za onaj prvi manastir koji su u Arizonskoj pustinji podigli, o Svetom Antoniju Velikom posvetili. Kad su putovali sa mitropolitom, išli su kroz pustinju, pozvao, kad je došao u goste, i pozvao ih je da prošetaju pustinjom. I sad su oni kaže, šta ima u Arizonskoj pustinji, nema ništa, škorpije. Kaže, šta ćemo da idemo tamo da se vozimo? Pa kaže, ajde malo da se provezemo. I oni su pošli sa 3-4 auta da malo vozu po toj pustinji, išli su neko vreme. I u jedno vreme starac kaže o mitropolitu koji je bio tu nadležni, kaže, da li čujete zvona? Kaže, oni čujemo zvona. Kaže, ja čujem zvona, kaže. I na tom mestu danas postoji taj manastir Svetog Antonija Velikog. I dakle, starac Jefrem Aridonski, ja verujem da je sveti, ubeđen se da je sveti, da će biti kanonizovan za svetitelja. Dakle, on pričao jednu priču koja se dogodila za vreme njegovog života. Došao jedan učenik njegov kod starca Jefrema Katunakijskog. Možda ja bombardujem tim imenima, ko se bavi i čita otačku literaturu, znači ko je bio starac Jefrem Katunakijski. Još jedan podvižnik i on je kanonizovan i on je ubran u lik svetih, starac Jefrem Katunakijski, koji je živao blizu te pustinje, odnosno blizu tog mesta gde je starac Josip Isihasta bio, i on je bio njegov učenik, ali nije živo u zajednici sa njima, nego je živo na jednom drugom mestu. Dakle, starac Jefrem je poslao svog jednog učenika do starca Jefrema Katunakijskog. I kaže, kad je došao ovaj učenik, ovaj starac ga još sa vrata viče mu, kaže, tvoj starac je mnogo bogat. Pa kaže, ovaj ga gleda, šta je sad bogat, kakav starac bogat, kaže, starac nema ništa, tu mantiju što ima, jednu brojanicu, kaže, starac nema ništa. A on kaže, pa nije, očinom bogat, on nema, kaže, ništa, nisi noš. Kaže, tvoj starac je mnogo bogat. Pa kako je, kaže, bogat? Kaže, sinoć sam imao viđenje starca kao izlazi pred Hrista. I kaže, kad je izašao, Hristos mu kaže, oče Jefreme, kaže, puno si me uspokojio. E, upravo ta reč je upotrebljena ovde koju smo rekli, anapavsis, kaže, puno si me odmorio. Znači, Hristos traži da se odmori u našem srcu. Znači, ta ljubav Božija, ona hoće da uđe u nas, ona hoće da nas ispuni, Bog hoće da uđe u naše srce. I starcu govori, kaže, puno si me odmorio svom životu. Kad mi
odmaramo Hrista u svom srcu. To je ono, kaže, ne, hoće da nađe mesto da se sakrije u našem srcu Bogu. Kad mi odmaramo Hrista? Onda kada ispunjavamo zapovesti Božje, kada ispunjavamo zapovesti Svetog Evanđelja, a to su pre svega milosrđe, krotost, ljubav, sve ove vrline kojima mi čitamo kod svetih otaca, kada se oslobađamo strasti, kada se borimo za vrlinu, dakle, tad odmaramo Hrista. To je, kasnije ćemo objasniti, produbiti ovo, da tačno vidimo koji je redosled, kako Hristos da se odmara u našem srcu. Kaže, i onda, znači, anapasis, odmara se u našem srcu. Kaže, puno si me, oče Jefreme, puno si me odmorio u svome srcu. Uđi u moje carstvo. A kaže, starac mu kaže, pa, ja hoću, kaže, da uđem Hristu u tvoje carstvo. Ali, kaže, ja imam i puno monaha i monahinja, kaže, ja bih voleo da i oni uđu u tvoje carstvo. Kaže mu Hristos, dobro, i oni će da uđu u moje carstvo. Ja ću po tvojim molitvama, ja ću i njih da spasim. Ali kaže, ja imam i mnogo ljudi u svetu, isto ja bih voleo da i oni uđu u tvoje carstvo. On kaže, pa i oni će da uđu, kažu, u carstvo. Evo, zbog tebe ja ću i njih da primu u svoje carstvo. I kaže, onda otac Jefrem Katunakijski kaže, zato je, kaže, tvoj starac bogat. Kaže, vidiš kako je on bogat, jer kod Hrista ima tu slobodu da može da se moli i za druge da mogu da uđu u carstvo. Ovo sam sve ispričao da bismo razumeli ovu reč uspokojenje. Kad Hristos kaže, ja sam krotak i smiren srcem, naći ćete uspokojenje, odnosno pokoj dušama svojim. E to je taj pokoj, odmor ljubavi, slovesne odnosa sa Bogom. To Hristos od nas traži. U stvari, On od nas traži nešto, to nije u tom smislu da On traži od nas kao kad mi tražimo od nekog drugog. On traži od nas da nas spase. To nema nigde takva ljubav. To ne postoji nigde. To samo Hristos može da nam da. Niko drugi to ne može da nam da. Znači, otprilike, na takav način objašnjamo to Hristovo smirenje i kako je ono, kako se ono projavljuje za nas i kako je ono važno za nas i na koji način mi to možemo da prepoznamo, što je najvažnije od svega. Sad, šta je važno shvatiti u tom istinskom smirenju? Kakav je redosled? Postoji neki redosled kako bi čovjek trebao da razmišlja u svom spasenju. Ima jedna pouka kod Ave Doroteja koji objašnjava koji je redosled kako čovjek prilazi Hristu, na koji način, šta je najvažnije, koje su tri vrline u stvari najvažnije da mi imamo i zašto treba da se borimo da steknemo, to su važne stvari. Dakle, prva osnovna vrlina, sad kad bi neko vas pitao, recimo, šta mislite vi, koja je najvažnija vrlina? Evo, možemo i da postavimo pitanje, da ne bude samo monolog. Koja je najvažnija vrlina koju bi jedan hrišćanin trebao da ima? Šta je temelj za nas? Kako? Vera. Dobro. Apostol Pavle kaže, vera je osnova svega, potvrda stvari. Naravno, pre svega vera u tom smislu. Ali misli se na vrlinu koja odnosi se, da kažem, Boga i čoveka. Ava Dorotaj kaže da je to prva vrlina, najvažnija jeste bojati se Boga. Znači, strah Božiji da čovjek stiče. Kakav strah Božiji, šta to znači? Kako je to temelj za sve naše dalje razvijanje u Hristu? Dakle, strah Božiji nije kao strah ljudski, kao mi i ovaj strah što je on. Strah Božiji, kada se useljava, tamo u psalmima kaže početak mudrosti je strah gospodnji.
On u nama izaziva taj strah Boži da mi počnemo da razmišljamo o svom spasenju u smislu da počnemo da bežimo od greha. Znači, onaj koji stiče strah Boži, on se plaši jedino jedne stvari, a to je da ne sagreši ka Bogu. Sad, tu postoji tanana linija da čovjek to može pogrešno da shvati pa da ga to parališe. To ne sme da, taj strah Boži ne sme da parališe čovjeka. On mora da ga pokrene na borbu sa grehom. Znači, to je osnovna stvar kako razumeti strah Boži. Jer čovjek koji stiče strah Boži, to je sad važno za nas. Kako mi to da prepoznajemo? Znači, kad mi počnemo da prepoznajemo u sebi da, kako kaže u onoj knjizi Jovu, kad je iskušavao, kad ga je Satana iskušavao, pa kad je izašao pred Boga, pa pita Bog Satanu, vidiš, jesi video moga slugu Jova, kako se uklanja od greha, kako se uklanja od greha, neće da pristane na greh, kako čuva sebe. E to je taj strah Boži koji mi treba da stičemo. Znači, da ne srljamo ka grehu, da greh nas ne privlači i da mi još, ne samo što nas privlači, ono se iskušava, nego da mi slobodno vojem jedva čekamo da upadnemo u greh. Tu onda straha Božijeg nema. E dakle, početak mudrosti jeste da se mi uklanjamo od greha, da ne srljamo ka grehu, da greh ne bude nešto što automatski ide i da nas kupi, kako bih rekao, onako kako se pojave, odmah prolazi kroz nas. Nego postoji jedna ograda, postoji razum koji zaustavlja to. Zašto je to važno? Taj razum i um koji smo dobili kao ljudi. Iz toga će se roditi druga vrlina, sledeća koju Ava Doroday navodi, a to je neprestana molitva. Znači, ona izvire iz straha Božijeg i ona je druga značajna vrlina. Jer ne možemo da se održimo u tome, znači čovjek sam po sebi, mi po prirodi ljudskoj, paloj, mi, za nas je greh, uslovno rečeno, normalan. Mi smo u grehu začeti i za nas je to ta izopačena priroda normalna, nažalost. E zato Hristos dolazi na zemlju, zato on danas i dolazi u Jašinom magarcu kao smireni Bog, upravo zbog toga. Znači, sledeći korak posle straha Božijeg, kad čovek počne da razvije u sebi strah Božiji, on počne da primeti da greši, ali onda primeti drugi jedan zakon koji se javlja u prirodi čoveka, a to je da taj greh koji on čini, kad pokuša da ga ne čini, vi sad krenete i kažete, sad neću da grešim. Evo, neće greš. I okrenite se i sledećem koraku, op, padnete i opet isto pogrešite. Zato to dolaze po 100 puta na ispovest, jedne iste stvari ponavljamo i padamo u iste grehe iznova i uopšte se ne menjamo. Zato što ne odlučujemo svim srcem da nećemo da grešimo. Kao što je Marija Egipćanka odlučila posle velikog greha, rekla, da danas bolje je da umrem nego da učinim greh. Znači, kad čovek, i to je velika istina, ova rečenica koju sam sad rekao, samo kad čovek u svom unutarnjem biću postavi stvari tako i kaže, spreman sam pre da umrem nego da to učinim, onda će zaustaviti, ali znači potpuno odluči u sebi za tako nešto. Tek onda se zaustavlja bilo kom grehu i bilo koje stvari koje, kad to postavi, znači kad prezre svoj život i sebe i samo sažaljenje svoje, onda tek postavlja granicu i kaže, ili ja da umrem, bolje mi je da umrem nego da učinim to. Onda će da stane. Ali treba doći do te mesti, kopati, tražiti pomoć u Božju, jer ne može čovjek sam. E zato služi molitva. Ona nas vodi tim putem da bi mi, prizivajući Boga kroz molitvu, došli nam pomoć. Jer ne možemo, bez Boga ne možemo ništa da uradimo. I onda strah Boži rađa nam molitvu. Što je dublji strah Boži, rađa nam dublju molitvu i istrajniju molitvu. Do molitve, kada ćemo postati
postati ona neprestana molitva, ali nije samo smisao molitve da mi vrtimo neke reči izgovara, nego naše sećanje na Boga. Molitva služi za to da mi ne izgubimo sećanje na Boga, jer naša pažnja neprestano pada. Evo, u jednom trenutku imate malo pažnje oko molitve, na kraju kraju kad se molimo, pa ni ta molitva nije sabrana. Znači, kad čovjek polako navikava sebe kroz molitvu, priziva ime Božije, najbolje je neka kratka molitva, Gospod Isuse Hriste pomiluj me, ili Presveta Bogorodice spasi nas, ili neka druga molitva, onda će polako da sabira um i polako će čovjeku da počeće da se oslanja na Boga, ne više na sebe. Znači, sve dok mi ne osetimo svoju nemoć, istinsku nemoć, mi se oslanjamo na sebe. A kad osetimo da smo potpuno nemoćni, onda može da prizivamo istinski ime Boži i da ta sila blagodati dođe na nas. Onda dobijemo silu da možemo, ali to sad kad pričamo ovako izgleda jednostavno, ali to je mukotrpan posao. Ko je pokušao da to radi, ko proba da se moli, ko se istinski moli. Kad sam ja bio jednom na Svetoj Gori, pa sam nekako nekim putevima Božim upoznao se sa monasima sa Karulje. To Bog sam i zna kako sam došao tamo. Prosto tako Bog teo, sreo sam u sred Atine, sreo sam monaha koji živi na Karulji. Jovan Rus, jedan koji živi unutarnju Karulju, još u onom dubljem delu Karulje u keliji Svetog Georgija. Bio sam tamo kod njega, ali nikad ja ne bi otišao tamo u taj kraj Svete Gore. Prosto nekako znam za to, ali ko će da ide tamo, pa da ne znaš nikoga, pa da ideš. Ima tako, ovi istražuju, ali dobro, nije tako ni pristupačno tamo otići, niti će te sad neko jedva dočekati da ti dođeš tamo, prosto nekako moraš, neko, što kaže Bog, da te povede. I onda kad sam došao kod staraca tamo, pa ih pitao oko molitve, kaže, prvo što te pitao, kaže, jel se ti moliš? Jel se ti moliš? Koliko se moliš? Jel se moliš? Ako se ne moliš i nemaš postojani podvig držanja molitve, mi nemamo što da pričamo. Jer nema smisla da pričamo. Jer pričamo o nekim, kako bih rekao, to su različite teme. Ako se čovjek ne bavi sam molitvom i ne prisiljava sebe, ne sabira um, nemamo što da pričamo o molitvi. Možemo da teoretišemo ovako nešto, da molitva da treba molitva ovako onako. Ali o molitvi, ono, o plodovima molitva, ono što molitva donosi, kako se Bog useljava u čovjeka kroz molitvu, to je već druga priča. Evo, beba se moli ovako kad plače, evo da ne znam drugačije. E sad, šta Ava Dorotej stavlja kao treću vrlinu i koja u stvari je vrhunac svega toga? I šta je tu u stvari vrh savršenstva hrišćanskog, a to je u stvari ljubav prema bližnjim. Znači, postoje stepenik, znači strah Boži, pa onda rađa kroz molitvu naše sjedinje sa Bogom i na kraju dolazi ljubav prema bližnjim. Znači, ljubav prema bližnjemu dolazi tek onda kada se Bog useli u nas i onda mi volimo kroz Boga. Tu je sad malo izgleda nelogično, pa kako to, šta ću ja da čekam sad da bi činio ljubav prema bližnjemu, da čekam da se sve ovaj proces rodi u meni, pa tek onda da činim ljubav prema bližnjemu. Ne, mi to radimo i sada. Znači, svaka naše delo milosrđa jeste ljubav prema bližnjemu. Sve ono što mi činimo prema bližnjemu, dajemo ustupke, molimo se za druge, sve to neka mala ljubav, ali to je jako nesavršeno. Savršena ljubav dolazi upravo kroz Boga. Znači, Bog kada se useli u nas, onda ta sila blagodati Božije, onda se Duh Sveti moli u nama. Imamo još jednu bebu, baš lepo. A su nešto nemirni. Znači, ta sila blagodati Duha Svetog koja treba se useli u nas kroz molitvu, koja u stvari donosi molitvu, ona molitva donosi tu blagodat, onda evo šta kaže, recimo,
starac Emilijan Simonopetrijski. I to je sjajna njegova misao i duboka misao. Ja godinama nisam mogao da shvatim šta on to u stvari govori. Znači, mi kad se molimo, obično iz nas nekako mi grabimo molitvu. Znači, mi, ajde da kažem, u nekom smislu vršimo pritisak. Ne znam, čitamo jutarnje molitve, večernje molitve, može Isusovu molitvu. Pa nekako mi to na silu radimo. Kao da Bog mora nama da ispuni to što se mi molimo i da, to još uvijek nije molitva. To je još uvijek jedna spoljašna molitva, ali ona je, kako bih rekao, jedna napadna sila nekako, kao da silujemo molitvu u tom nekom smislu. E sad, šta kaže starac Emilijan? Prava molitva polazi iz drugačijeg pravca. Znači, čovjek koji se moli, on polako ulazi u dubinu, polako silazi na njega blagodat Duha Svetog. Prava molitva počinje od trenutka kad mi počnemo da osluškujemo molitvu. Znači, ne da mi jurimo i da pritiskamo, nego da mi osluškujemo. Znači, treba da je uhvatimo u srcu molitvu blagodati Duha Svetog. I onda ćemo se moliti onom molitvom blagodaću Duha Svetog koja govori tamo, kad kaže ono Ava Oče, kad se Hristos moli Ava Oče, ona u stvari ima taj smjer. Duh Sveti se moli iz nas. Mi to treba. Mi treba da osluškujemo molitvu, takvu molitvu da dobijemo, da možemo da je osluškujemo u sebi. Znači, kao u nekom smislu, kao da neko drugi se moli. A u stvari, mi osluškujemo molitvu i sjedinimo se kroz tu molitvu sa Bogom. Kroz to sjedinjenje, onda dobijemo i blagodat i onda ćemo osjetiti šta znači ta istinska ljubav i milosrđe, jer kad se Bog useli u čoveka, onda se projavljuje istinsko milosrđe. Sad, šta kaže, ovo je ovako važna jedna misao Svetog Simeona Novog Bogoslava u tom smislu, šta znači to činiti dobro bližnjemu? Evo šta on kaže. Po stepenu smirenja i krotosti, to su one Hristove reči, ja sam krotak i smiren srce, rađa se samopoznanje i bogopoznanje. Po stepenu smirenja i krotosti rađa se samopoznanje, poznanje samog sebe, ujedno se rađa i bogopoznanje. Šta poništava ovo prosvećenje koje mi dobijemo od Boga? Znači, kad mi se molimo, ulazimo u dubine, dobijamo prosvećenje, šta gasi ovo prosvećenje, znači ovu ljubav Božije, šta gasi? Nemilosrđe, osuđivanje drugog i zlopamćenje. Tri stvari uništavaju ljubav Božiju. E, to sad mi treba da obratimo pažnju u našem životu upravo na to. Znači, nemilosrđe, osuđivanje drugog i zlopamćenje. I mi o tome treba da razmišljamo. Pazite, ko možda previše nekako, možda preterujem ja, pa tražim previše duboko nešto, idem, ne znam koliko me razumete. Onda ko se bavi unutarnjim životom, on ovo mora da prepoznaje. Znači, ne može da ne prepozna ove stvari, zato što se bori sa time i ulazi u to. Ko se ne bavi ozbiljno duhovnim životom, neke stvari će da prepozna, a neke neće. Ali dobro, ja prosto pričam onako kako smatram da treba da se čuje i ono što na kraju kraja i sam se borim i vodim tu duhovnu borbu, kao i svi ostali. E sad, prosto pričam i svoje prakse, ono što doživljavamo, ne samo da teoretišemo ono što su sveti oci rekli, nego čitajući to, potvrđujem u sebi da li to smo doživjeli ili nismo doživjeli. E sad, da bi smo shvatili šta znači ovo nemilosrđe, osuđivanje drugog i zlopamćenje, lepo o tome govori sveti Jovan Lestvičnik. Pretprošla nedelja je bila njemu posvećena, sigurno je neko držao predavanje u vezi toga, ali evo
kako on kaže, da to, kako šta ishodi jedno iz drugog. Da bismo stekli istinsko smirenje, znači, da bi čovjek stekao istinsko smirenje, treba da stekne sećanje na smrt. Znači, čovjek koji stiče validnu sećanje na smrt, on će pre svega, ko razmišlja o tome, da će jednog trenutka umreti i da će dati odgovor Bogu, on će sigurno manje grešiti. I šta rađa sećanje na smrt? Možda to izgleda surovo, mislim, u današnjem svetu, kažu, ko će sad još o smrti, sećanje na smrt, pa i ovako smo ubijeni, još nam treba i sećanje na smrt i onda da se dokrećimo. Mislim, onda ne treba da čovjeka treba gura u očajanje, nego to sećanje na smrt treba da se krepi milosrđem Boži koje će čovjek da osjeća u tom podvigu. Znači, to sećanje na smrt razblažavaće se i osjećat ćemo milost Božiju. I šta se rađa iz tog sećanja, postojnog sećanja na smrt? Rađa se plač. Istinski plač, kao kaže Jovo Lesničik, i ridanje. Ali plač koji ispira dušu i srce. I sećanje na smrt rađa se plač. Plač je taj molitveni plač i osnovna alatka duhovna koju mi moramo da zadobijemo. Ako ne zadobijemo taj plač, ne možemo da očistimo srce i ne možemo da se promenimo. A on se teško zadobija, a lako se gubi. Lako se gubi, ali se teško zadobija, zato što sve oko nas je upućeno suprotno od toga. Ovaj život nam nudi sve drugo, zabave, i taj plač guši. Čak i sloboda u ophođenju, takozvana, ima u pravilima Svetog Vasilija Velikog, posebno u manastirima, ali sloboda u ophođenju isto donosi gašenje plača i pokajanja. A bez tog plača i pokajanja, verujte, nema promene. Ostajemo samo spoljašnje hrišćani, ali se ne menjamo. I zato stalno padamo u iste grehe. Stalno jedno isto nam se čini, mi dolazimo, ispovedamo se, pa stvarno isto ispovedamo i ništa se ne promeni u našem životu. Zato što nema upravo toga. Ali moramo da pazimo, zato je tu potrebno duhovno rukovodstvo. Moramo da pazimo da ne odemo u očajanje, jer taj plač može da odvede čovjeka u očajanje. Jer psihički bolesni ljudi isto upadnu u takvu depresiju, isto donosi taj neki plač i zatvaranje u sebe. Međutim, ovaj plač nije takve vrste i mora dugo da se ispituje i da se nosi. Znači, čovjek prvo mora da bude jedna stabilna ličnost da bi mogao da ide tim putem. Mora da rasuđuje gde je levo, gde je desno, gde su granice toga, dokle sme da pusti. U Svetih Otaca postoje savjeti za to, dokle ideš, dokle smeš da ideš. Znači, ako te plač vodi u očaj, ti moraš da staneš, ti moraš da se zaustaviš i sam da se vratiš ili neko da ti pomogne. Zato se savjetuješ i pričaš sa duhovnikom, ne mora da bude duhovnik, ali s nekim ko isto se bavi duhovnim životom, pa kažeš, a vidi, gledam, tonem u očajanje, mora da se vratiš, da onda vidiš, da razmišljaš o ljubavi Bože, da ne ide taj plač, znači kad te vodi očajanje, to je kraj, ako zagaziš u taj rov, ne možeš posle da se vratiš. Razmišljaš o ljubavi Bože, pa onda, kako bih rekao, u nekom smislu malo olakšavaš sebi i razmišljaš o milosrđu Božem. Zato su kod svetih otaca postale takozvano to suzrcanje. Nije samo da čitamo, uzmemo evanđelje, čitamo. Stanemo, pa razmislimo malo, razmišljamo o nekom događaju iz evanđelja ili nekoj temi iz Starog Zaveta, kako je Bog. Znači, oni su suzrcavali neki događaj, upijali prosto u sebe kroz to, tako i ovo. Znači, i onda se vraćamo, kad vidimo da padamo u očajanje, da se vraćamo, milosrđe Božije, Bog je dobar, Bog je ljubav, ispravljamo se, međutim,
ako odemo sad u drugu krajnost, sad opet postoji druga krajnost, da odemo u previše popuštanje sebi, pa kao Bog je milosrdan, ajde, sve će nam da spase, idemo svi u raj, baš se briga, možemo da radimo šta hoće. Nije ni to dobro, to je opet druga krajnost. Znači, kad vidimo da idemo u previše u tu drugu krajnost, onda opet moramo da se vraćamo nazad. A to je opet da se vraćamo ka plaču. I da se tu održavamo, znači, taj raspon gde smo građeni s leva i s desna, da idemo tim putem. I stalno da se vraćamo. To je ono što mi prepoznajemo u našem duhovnom životu kao padanje i ustajanje. Znači, kad padnemo, ne smemo da ostanemo da ležimo, nego da ustanemo i da nastavimo svoj put ka Hristu. To je važno da shvatimo na početku sam, mislim da je nemoguće, i Sveti Otac tvrdi da je nemoguće, moraš da imaš nekoga da ti pomogne, da se savjetuješ, dok uhvatiš malo umom svojim kako su te ograde postavljene i pratiš svoje osjećanja, imaš tu pažnju, no, naravno, sve kroz molitvu u zajednici sa Bogom i onda postaješ jedna ličnost stabilna koja može da funkcioniš u ovom svetu, a da se održava u tim granicama tom pažnjom. Znači, to smo mi hrišćani, na to smo pozvani. Znači, plač, i šta taj plač će da rodi? Rodi će dve stvari. Bez gnevlje nema gneva. Ko plače za svoje grehe, nema gneva i krotost. Dve stvari rađe. Znači, nema gneva. Kad se gnevimo, nemamo pokajanja. To moramo da prepoznamo. I zato mi to i ispovedamo kao greh, gnev. Ali gnev može da ima različite dubine. Gnev može da pređe i u zlopamćenje. I ogovaranje, ovo što smo rekli kod Ave Doroteja. A on će da upravo to rodi, kako kaže Jovan Lesečnik, zlopamćenje rađa se iz gneva, a iz zlopamćenja se rađa ogovaranje. I sad, da razmislimo koliko smo mi puta ogovarali, koje smo mi dubinu došli, a odakle je početak. Vidite, mi koji ogovaramo, znači imamo pre svega zlopamćenje u sebi i mržnju, koju ne primećujemo. Čovjek koji ogovara, on ima zlopamćenje i mržnju. Ako ima to, ima znači i gnev u sebi. I to je alarmantno stanje da se probudimo, da vidimo gde smo. Ali evo kako ide redosa, šta se iz čega rađa. I mi to moramo da sednemo, razmislimo i da vidimo šta to kod nas ima, gde je, dokle ide, koje su granice i da se borimo sa tim. To podrazumeva, to nema svako dar za to. Ne može svako na takav način da bude. I da svako razaznaje upravo, ovako, to ide ovde, to ovde, granica, da ispituje. Ali barem da sluša, ako već neće da, ne može to da postigne. Da bude poslušan onome koji je postavljen tu. Najpre, ako je već u crkvi, tu su sveštenici, pa ajde, sluša, ajde da ga sluša. To poslušanje, ono će najbrže da dovede. Druga je stvar posle zadobiti ovu vrstu rasuđivanja. Ali kroz to poslušanje, poslušno sveštenika, ti kažem, dobro, nemoj to da radiš, stani ovde, ajde stani tu, dovde, idi pa radi ovako, ajde poslušaj ga. I vidjet ćeš da ćeš da dobiješ plodove od toga i kad primetiš te plodove i kad to za tebe ta reč bude zapovest i kad ti to se budeš trudio da ispunjavaš, onda će doći i blagodat na tebe, blagodat Boži i blagoslov Boži i tako se nasleđuje i dobija blagoslov Boži. Kao Hristos se kaže, ko me ljubi, ispunjava moje zapovesti. Onaj ko te sluša, odnosno onaj ko sluša i ispunjava to što mu je dato, on dobija blagoslov i blagodat. Drugačije ne može. Ako ti to nećeš, mislim, postavlja se pitanje zašto ovo što i pitaš, ako već nećeš da ispuniš tako nešto. Ali to je put. To je put ka Hristu, koji je upravo put ovog smirenja, našeg smirenja. Sve ovo što pričamo sad jeste put našeg smirenja. Kako mi da se smirimo i kojim načinima da dođemo do Boga da bi se Bog uselio u nas. Kao ono što smo pominjali starca Jefrema Arizonskog. Da Bog nalazi pokoj u našem srcu. Da se On raduje da dođe kod nas. Ali On neće da dođe ako ne može da dođe.
ne onda neće, nego ne može doći, mi mu ne damo. A s druge strane patimo, mučimo se, nesrećni smo, a ne damo Hristu da dođe. Kako? To, znači da u velikom smo slepili. Ali evo put, Sveti Oci pokazuju put i mi tim putem treba da idemo. Kako priča? Imao i sad. Ne bi mnogo da dužim, ima ja još, možemo pričati 5 sati, koliko ima? To je oko sata. I mogu ja još nešto da kažem, ako vam nisam dosadan. Ima puno stvari, mislim, ova tema je neiscrpna, jer sve se sadrži tome. Imam jedan tekst koji sam hteo baš ovde da kažem, koji sam našao kod Svetog Simeona Novobogoslova. Nije dugačak, to je par rečenica. Ali hoću da ga pročitam, gde kad sam ja to došao do tog teksta njegovog, ja sam se zapitao, čoveče, šta ja razmišljam u ovom svetu, ako je ovako Simeon Novobogoslov kad kaže. To je totalno nelogično za običnog čoveka. Ako čovjek nema zaista Boga da mu objasni, nekako Duh Sveti da mu objasni, mi to ne možemo da primimo. A masovno živimo u tome, recimo. Masovno živimo u tome. Čim počnemo da živimo nekako ovim životom koji, hajde da kažem, običnim i umom razmišljamo ovoga sveta, sve je postavljeno tako i sve tako izgleda logično. Ništa nam ne izgleda nelogično da tu nešto nije u redu i čini nam se da mi apsolutno i služimo Bogu i da sve to nekako, ja bih to nazvao možda, to je za mene i verujem da je tako i drugi će to osetiti, to je taj duh recimo zapadnog hrišćanstva, protestantizma, neko sladunjavo hrišćanstvo, da su zadovoljni nekom te odnosu sa Hristom i tako nekako smo, ne znam, taj duh je tako obmanjujući, tako promašaj veliki za razliku od pravoslavlja, ovog istinskog otačkog predanja koje mi imamo u crkvi i koje se daje blagodaću Duha Svetog. Evo što kaže Simeon Novi Bogoslov. Prva rečenica mi je odmah bila nelogična. Kaže, dokle god ko misli da služi čime Bogu, sve dotle znaje. On još uvijek nije postavio početak sticanja svetog stupanja svog na put spasenja. Dakle, dok god ko misli da služi čime Bogu, pa mi svi mislimo da služimo Bogu. On kaže, znaj da još nije postavio početak stupanja svog na put spasenja. Ja sam se zaprepastio kad sam to rešio. Mi svi mislimo da služimo Bogu. Pa pazite kako on to objašnja. Dalje. Tako, neka on posti, neka noći provodi bez sna i neka podnosi duge oskudice, neka i molitvu čini, neka je čini i milostinju i druga dobra dela. Nikada on neće imati časti pred Bogom. Mi sve ovo radimo, trudimo se da radimo sve ovo, i molitvu i milostinju sve. A kaže, neka sve to radi, nikada on neće imati časti pred Bogom. Ja sam najviše očajanja bio kad sam ovo pročitao. Šta je ovo? Ali posle on objašnjava šta je dubina toga. Kaže, jer ako ko čini tako dobra dela, dužan ih je činiti radi toga da bi našao milost kod Boga. To je ključna stvar. Sve što radimo, to sam već pomenuo u toku ove priče večeras, smisao je da dobijem milost kod Boga, a ne radi toga da bi služio Bogu. Nelogično izgleda, ja sam vraćao se, da razumijem šta to znači. Kaže, jer apostol Pavle kaže, svi se greši se i izgubiše slavu Božiju, a opravdaće se
besplatno blagodaću Hristovu. To je u poslanici Rimljanima. Tako da, smislu našeg, sve ovoga što mi radimo, sve ove vrline koje pokušavamo hrišćanske se zadobio, smislu toga nije taj da mi kao služimo Bogu, nego da mi očekujemo da Bog se smiluje na nas, da zadobio milost Božju kroz to, da se On smiluje na nas i da onda se otvori naše srce, da otvori naš um i naše srce, da se useli u nas i da nam da kroz to oprošte grehova. To je ono što u Evanđelju kaže, kad sve učinite što ste dužni da učinite, vi recite, mi smo zaludne sluge. Ali to treba shvatiti na ovim dubinama ovde, ovom koje, kako se mi o Novi Bogoslov govori. Kako mi možemo da se lako obmanemo s onim što radimo u crkvi, sa svim tim vrlima. I zato kažem da je to više svojstveno duhu pravoslavlja, ta spoljašna neka pobožnost, koja je kao neka računaljka, matrica, gde mi sabiramo kao i osjećamo se kao da smo mi dobri i mi Bogu službu činimo. A ne obraćamo pažnju na to da li se Bog useljava u naše srce i da li zadobivamo milost Božju. A to je ključno. A to je ključno. To je pravoslavlje. To mi treba da jurimo i to da tražimo. Jer kroz to ćemo osetiti živog Boga. I živi odnos sa Bogom ćemo tad osetiti. Onda će se otvoriti ovaj istinski plač o kojem smo govorili. Zašto? Jer kad ti budeš ugledao Boga, ti ćeš osetiti prvi put u životu da si slobodan. Istinski slobodan. I šta radi čovek kad oseti istinsku slobodu, a to je carstvo nebesko? Plače. Kao kad ga pustiš iz zatvora posle 50 godina i on pogleda sunce. Od neke miline počneš da plačeš. E to je ta zahvalnost Bogu. Onda se rađa ta blagodarnost Bogu. I onda se naša duša otvara. E to je ključno. Sve ovo što radimo, ključno je to. To je taj osjećaj. Zašto govorimo Isusovu molitvu? Upravo to. Znači, kad mi tu Isusovu molitvu pretvarimo u osjećaj unutra i mi osetimo Hrista i On dođe u nas, On hoće da dođe u nas. To je askeza. Mi vežbamo, mi smo spoljašnje, žvaćimo, govorimo, Gospod se Hriste pomiluje, ne osjećamo ništa, ali mi smo uporni, govorimo. I u jednom trenutku se otvori naše srce i onda Hristos useli nas. I mi osetimo da je taj Bog stvarno živ. E onda se hvatamo za Boga, istinski. I kreće naše spasenje. Tog trenutka kreće naše spasenje. Sve do tad nije spasenje. Sve do tad je spoljašnje. Jeste u nekom smislu. I taj napor volje. I naša odlučnost da mi hoćemo ga Bogu. To je odličan pokret duše. Ali cilj je ovo. Cilj je ovo. I zato to je ona priča u Evanđelju kad kaže o semenu, jedno padne na kamen, jedno padne na plodnu zemlju, donosi rod upravo ovaj, onaj koji je uporan, a to je ovo što ste vi rekli, vrlina koja je najvažnija, a to je vera. Vera, onaj koji ima veru, on će da do kraja života, ako treba da čeka Boga, da mu se nijednom ne javi osjećaj, ali on će, i to Bog određuje kad će da nam se javi. On zna kad treba da nam se javi, ne mi. E to je, on zna koliko možemo, kako nas je stvorio, koliko mi možemo, šta možemo i kroz tu veru mi se spašamo. To me govori i time ću da završim, vezano je s ovim starac Siloan Atonski. On kaže ovako, kako čovjek umire, kako umire? Kažu, toku života nekima se blagodat daje manje, nekima više. Nekima se da na početku puno blagodati, pa oni žive tako, Bog tačno zna kome kako treba. Neko ceo život ne osjeća blagost, dobije na kraju života. Šta god, znači Bog vrlo dobro zna kome daje, koliko daje, na koji način daje, koliko. E sad, šta je važno? Na kraju života, kad čovjek treba da umre, Bog mu pošalje najviše blagode što je on u životu primio. To nije iscrpljena blagoda, to je ona neiscrpna kao što je Bog neiscrpan. Ali ono što je čovjek meru svoju, koliko je primio, on mu tad pošalje najviše blagodati, kaže starac Silon, i odjednom je povuče.
Znači, čovjek oseti najdublje Hrista što je ikad u životu osetio i povuče. U tom pokretu povlačenja blagodati duša izlazi iz tela, jer ona ne može da ostane, ne može da ostane u te ljubavi Božje, ne može da ostane više u telu. Izlazi iz tela. E to je takav je kraj čovjeka istinskog hrišćana koji je živo blagodatni život, koji je upoznao Hrista u toku života na onim dubinama koje može. Zato kaže, u kući oca mojega puno je stanova. Hristos ima ogromne stanove, mnogo više nego ovde u baru što ima ovi što zidaju ove kuće. Znači, kod njega ima puno stanova, na različitim nivoima smo mi. A šta je važno? Da mi uđemo u te stanove, zato što posle smrti mi nastavljamo da se razvijamo u večnosti. Nema kraja više razvijenja, tom razvijenju. Mi ulazimo u večnost i ta beskonačna, što nije obuhvatio našim umom, ali ona se nastavlja i dalje. Ovde počinjemo i upoznajemo, a tamo se nastavlja i nema kraja tome. Nema kraja, nepojmljivo šta to znači, šta će to biti, to će vidjeti onaj koji uđe u tu dubinu odnosa sa Hristom i na to smo prizvani. To je taj život koji nam je dat kao dar u trenutku stvaranja. Dobili smo dar večnog života, zajednice sa Bogom, stvoreni za ljubav sa Bogom. To nema nigde i zato je strašno da upropastimo taj dar. To je dar, besceni dar života koji Bog daje nama. Eto. Toliko. Oče Makarije, hvala vam na ovim lijepim dušekorisnim poukama koje ste vi pocrpili iz svoga ličnog iskustva, a iz bogate svetotačke literature. E, sad evo da pružimo priliku i vama ako neko želi da postavi neko pitanje. Makar, izvolite, doktore. Mogu je ovako učiniti. Ovako, vi ste, odavno nije bilo ovako, da kažemo, razložnije predavanja da smo da čuli ovo. Bar što se mene tiče. Kako je koji razumeš sve znači? Dobro. Ono što sam teo da pitam, vi ste rekli, recimo, samopoznanje, bogopoznanje, niz paradoksalnih situacija u kojoj čovjek svakodnevno sreće. Imamo pobožnost, nemamo veru. Može biti ono tumačenje, strah Bože da je vera, što bi rekla Atanasije Jefić i tako dalje. Međutim, ono što sam teo da vas pitam, bi mora da bude u ime svih, ali makar u dvoje, to samopoznanje gde čovjek sreće ili razoružava, što bi rekao neko iz svoje demone, odnosno ono što ga zaprečava da bude bliži Hristu, da bude bliži Bogu, jer se ima nekad utisak, ja makar, da je teško uzeti i ne znam, preuzeti bilo čiji greh, makar da je bio mali, a tamo li ono što je Spasitelj uradio za nas. Međutim, u medicinskom smislu to su otpori, sad da ne bude nerazgovorno. Znači, otpori ili pomisli ili strasti. A sad, šta biste vi, da kažem, do samospoznanja naveli kao nekakve glavne prepreke na koje treba da računamo ili sa kojima računamo ili sa kojima, makar i doživotno računamo, a da ne malak sam. Eto, to je malo poširoko, ne znam. To su kompleksne pitanje, da. Pa jeste podnosno, ali dobro, ajde. To bi moglo da uzme, recimo, neku temu psihologije i religije u tom smislu, da se ta neke... Sveti otci su bili najdublji psiholozi, psihijatri, slovo, po tom pitanju, da. Zato što su psiholozi uzeli sveti otci samo prednje ovaj celu priču. Jeste, da. Ali da li možda mi Miloš ovo govorio. Znači, to samopoznanje čovjeka nije logično. Zato kaže tamo apostol Pavle, mi imamo um Hristov. I kaže još, verom hodajmo verom, a ne gledanjem. Znači, nije logično uopšte. To carstvo Božije, nema logiku ovog sveta. Ili carstvo Božije je uopšte. Da. Ili ono što na drugom mjestu kaže za apostola Pavla, da trebuje ljude,
recimo, jedna priča, to su ovi svetogorski oci govori, kaže, svaki čovjek se rađa, ako ja sam razumio dobro što ste vi postavili pitanje, svaki čovjek se rađa u određenom vremenu, u određenom narodu. Znači, i svaka epoha nosi neko iskušenje, neke događaje. I mi u toj epohi u kojoj se nalazimo, svi dajemo isti odgovor. Ako se shvatio, imate jednu dimenziju te ljudske prirode koja je tako kako jeste, ali recimo mi, narod, Srbi su ovakvi, Rusi su ovakvi, Grci su ovakvi, svako ima neku svoju osobenost karaktera koje su različite i koje se ne menjaju, koje nisu promenjive. Sveti Makar Egipetski kaže tamo, sve se menja, preobražava, ali karakter čoveka ostaje isti, koji kad se preobrazi može da bude dobar. Naravno, bez obzira ako se loš upotrebljava, neko je tvrd, neko je mekan, neko je ovako, neko je onako. U tom smislu, postoji blagodat Božija koja preobražava u stvari čoveka. Te strasti koje mi imamo, šta se događa, one se ne nestaju. Znači, čovjek na koja se lazi blagodat, on kaže da nemam strasti. Ne, strasti ne dešava se da one nestanu, nego se preobražavaju. Znači, kad dođe blagodat Božija, ja sam nečim bio porobljen, recimo, pre, porobljavalo me. Kako ću da osetim da je došlo blagodat? Ja ću videti da mene to više ne porobljava. Bilo koja strast i bilo koji greh. Znači, ja padam na nešto. Ono na što padam, ja sam rob tome, ja robujem tome. Znači, kad se to pojavi ispred mene, ja uzimam, ako pijem, recimo, ja ne mogu da ću uzmeti da popijem. Sila blagodati šta radi? Ona preobrazi čoveka, dođe mu blagodat i više, on ima sad vlast nad time. Nema to više vlast nad njime. Tako sa svakom strašću, koje nisu na tom nivou, da kažem, popiješ rakiju, ne znam, zapališ cigaru. Oni su mnogo dublji, ima ih 8, sveti oci govore 8 strasti, 807. E sad, treba kopati i doći do njih da ih prepoznamo prvo, pa kad ih prepoznamo, blagodat Duha Svetog otvara, kad ih prepoznamo, onda tek stupamo u borbu sa njima, jer mi dok ne vidimo kako bi se borili sa nečem što ne vidimo. Evo kad vidimo, onda krećemo u istinsku borbu sa njima. I onda kroz tu borbu paralelno Hristos nam pomaže, preobražavamo se, oslobađamo se jedne druge i postoji neki poredak te borbe. Sveti oci kažu, prvo nađi najveću strast koja je kod tebe, jedna je dominantna, na nju se vezuju sve ostale i mi moramo da nađemo tu osnovnu strast koja je, da li to gordost, da li srbežnost. To bi bilo kod nas. Da, moramo da nađemo. Ali, kažem, u smislu savjetovanja života sa drugima, u odnosu sa ljudima, tako je nalazimo. Ne možemo drugačije. Mi nismo u mogućnosti da bi nam se otvorio um. Znači, ono što govorim, da čovjek vidi, ono što mi imamo, i što verujemo, i što osjećamo, to je blagodat Duha Svetoga. Ona se izlazi na nas. Ona otvara naš um. I tek onda vidimo. Do tad ne vidimo ništa. Znači, kad Hristos kaže tamo u jednom trenutku u evanđelju, kaže, a onda im otvori um da razumiju pismo. Evo, uzmete, čitate evanđelju, ništa ne razumete neke stvari. Ali posle nekog vremena pročitate, kaže, vidi, ovo ima neku drugu dubinu, drugi ukus, pa onda razumem. I to je beskonačna ta neka, beskonačni proces razvoja čoveka u tome. Kad ste pomenuli vladika Atanasija, vrlo teško dati odgovor na ovo što ste mi postavili pitanje. On kaže, šta čovjek treba da bude? Čovjek mora uvek da bude strela čeznuća. Znači, ne sme ni sa čim da se zatvori, nego stalno da bude otvoren. Kaže, i od Boga možeš da napraviš idola. Znači, moraš da budeš stalno otvoren. To je nama pokazate, to je ta sloboda koju smo dobili. Moramo da budemo stalno otvoreni. Kad jedno završimo, otvaramo se za drugo. Novo nebo, nova zemlja, to je beskonačni razvoj koji nas čeka. Ali ono što mi možemo, zašto nam je dat razum, da mi možemo da prepoznajemo. Recimo, zarobujemo se... Može, može. Izvinjam se, zaista, ali... Ako kažete da...
srce. A gde je granica između prepoznavanja i samoobmane? E, to je najteže. To je najteže. To se opitno doživljava. To bi mogli da pričamo, ali dugačka je tema o tome. Ima, recimo, isto starac Emilijan piše o tome, ima ti prevoda, ona Žičke, oni prevodi starca Emilijana. I on baš govori jedno tumačenje, sad vam govorim zato što sam čitao, o tome, o plaču. I on kaže o neprestanom plaču. I onda on rasuđuje i na psihološkom nivou šta se događa sa čovjekom i šta su duhovne stvari. Zato, recimo, Lajstvičnik kaže ne veruj suzama, dugo. Znači, mora da se ispituju od čega dolaze, zašto se pojavljuju. Duhovne suze, to su tema posebna da se dođe do toga. Ali starac Emilijan kaže, mi obično plačemo od neke anomalije u sebi, da li psihičke, da li ovako, da li onake, ali na početku je plač, potpuno kontradiktorno ovo što sam pričao, samo potvrda da neću da se oslobodim greha. Može da bude potvrda da neću da ostavim greha. Plač. I ja grčevito održim, plačem svoj greh. A mislim da plačem zbog greha. A ne, nego ja plačem da bi zadržao taj greh. Znači, tu postoji jedan proces koji treba prepoznati. Ja ću evo na kraju da malo pojednostavimo, da zamolimo oca Makarija, oče, pošto ste vi bili duhovno čedo velikoga igumana, velikoga duhovnika naše crkve, blaženopočivšeg arhimandrita Justina Tasića, višedecenijskog igumana Dečanskog i poslednjih deseta godina svog života on je bio iguman Savinski i njega ste vi i naslijedili. Uz njega ste duhovno stasavali, on je bio, svi koji smo ga sretali, koji smo ga poznavali, to možemo posvjedočiti, je bio čovjek velike vjere, duboke vjere, velike molitve i iz toga svoga velikoga monaškoga opita i on je uspijevao jednim jednostavnim jezikom da duboke i velike pouke šalje ljudima. Za njega je Vladeta Jerotić govorio da među brojnim duhovnicima koje je sretao za vrijeme svoga dugoga života, da nije sreo većega psihologa od oca Justina Tasića, pa ću vas zamoliti za kraj možda neku ovakvu pouku njegovu da nam prenesete. Sjetio sam se njegove odmah kad je otac počeo da, ja sam razmišljao šta bi, dođe mi na pamet jedna mnogo interesantna njegova. Zaista ta jednostavnost Justinova, to ja sam posle čitajući Svete oce došao do toga, Lestvičnik priča o tome, to je ta takozvana blažena jednostavnost. On je imao tu blaženu jednostavnost. Ti ljudi, kaže, koji imaju tu blaženu jednostavnost, oni nemaju ovo što ja sad pričam. Njima to nije potrebno. Oni su jednostavni i oni rešavaju stvari ovako baš kako otac Sloboje kaže, doživljavali su ga ljudi. On ti jednostavno kaže o nekim prirodnim stvarima i tebi je sve jasno što ti on rekao. I ne samo da ti je jasno tog trenutka, nego to ostaje nekako u sećanju ceo život. Nekako se ureže u dušu čovjeka i setiš se onda kad ti je najpotrebnije. To je vrlo interesantno. Ali evo je njegova priča, da se malo opustimo. Kaže, išao čovjek i vodio kravu. I kaže, ona krava ide pored puta, on je bije. Kaže, i sad sreo nekog komšiju, kaže, što biješ kravu, kaže. Kaže, ide pored puta, kaže, pa šta ti ona zna, kaže, ona ti je krava, ona ne zna, ide po putu, kaže. A kaže, kako zna da ide pored puta? E, tako i čovjek. Kako zna da ide pored puta? Ne zna da ide po putu, tako i mi, eto. To je, eto, to je toliko. Još jednom se zahvalimo ocu Makariju i zahvaljujemo se i svim prethodnim predavačima, zaista smo imali jedan lijepi ciklus divnih predavanja i ako Bog da, i u budući ćemo se ovdje sabirati, prije svega na molitvi, na svetim liturgijama, isto tako i na ovim duhovnim večerima i razgovorima gdje od naših gostiju predavača slušamo zaista dušekorisne i lijepe pouke. Sjutra ako Bog da se saberemo na liturgiji, narednih dana, strasna sedmica, imat ćemo sva bogosluženja tipikom propisana da zaista uzmemo učešće da se pripremimo za predstojeće velike dane. Kako već, u toga je još jedno.
što kaže, eto, srećan praznik svima i sutrašnji praznik i Vaskrsenja Hristovog, pa sam se setio ovu jednu priču, to je ruska neka priča. Neki imaju druge verzije te priče, ali ja ne znam od koga sam čuo. Kaže, u vreme komunizma kad su bili, pa skupili su ovi kominterna, ovi njihovi, pa skupili narod i sve i popove lokalne tu koji su bili u nekoj zajednici i skupili ih svoju pričaju protiv Boga, da Bog ne postoji, da to ovako nije, da je to opijom za narod i već šta su već pričali. I 2 sata ta priča trajala, tako morili se svi, znaš, onako gledaju, ono, pričaju. I sad vide oni, ovako, to stanje baš nije, i onda sad pita popa ovo, kaže, tovariš pop, kao što ti misliš, druže pope, na ovo sve što smo mi pričali, da li ima Boga ili nema Boga? A sve ti kaže da nema Boga, odnosno da ima Boga, ako kažeš, ode glava. A on kaže, ustao pop i kaže, Hristos vaskrese, oni svi, istina vaskrese.